Da se zahvalim naravno na pozivu opet od Igora. Sjećam se prvi put kada me pozvao da dođem da pričam sa sljedećom generacijom talent mentora. To je bilo kad sam postao međunarodni sudija. I sad ja sam došao i ja sam počeo svoje izlaganje. Rekao sam, drago mi je što do jučer sam sedeo tu kao vi u klupi, sada ja tu kao nešto predajem, kažem, pa dobro, neće, nisam stalo, dolazi da predajem nešto. Ali ipak sam došao malo više puta. Mlade reprezentacije su posle A timova najveće takmičenje u UEFA, znači Evropsko prvenstvo u 21. godini. Tako da je za njih to bilo bitno takmičenje, za njih je to toliko bilo bitno da su na Evropskom prvenstvu bili glavni ljudi u UEFA u suđenju, kao što su Roberto Rossetti, Hugh Dallas, Vlado Šajn i svi ostali. Tako da su svi bili sve vreme sa nama. Koliko je bitno govori to što su VAR sudije doveli i utakmice su bile praćene VAR-om, što je opet dalo neki značaj, na primjer Liga Evrope se ne igra sa VAR-om, a to takmičenje se za mlađe igralo sa VAR-om. To faktički nije U21, to je U23, jer te reprezentacije kreću tada se kvalifikacije da budu do U21, kasnije oni kada dođe Evropsko prvenstvo i budu do 23 godine. Tako to ima mnogo vrhunskih futbolera koji već imaju sjajne ugovore u najboljim ligama na svetu, tako da stvarno to je jedno lepo i veliko takmičenje. Što se tiče nekog našeg tamo učestvovanja na tom prvenstvu, mi smo se negde potajno nadali da možemo da dobijemo taj poziv, ali ja uvijek više volim da se to desi, da dobiješ poziv pa da onda se radeš, nego da unapred nešto planiraš. Jer ne možemo mi da planiramo sve, mi je naše da radimo što je do nas, a neko odlučuje, kao što Igor odlučuje da vi budete ovdje, da on odluči pa onda da vi dođete i da pokažete nešto što znate. Što se tiče nas, krenuli smo dobro, eto to ću da vam reći kako se zove u poverenju, da ostane među nas 50 opet. Da, i kamerom da smo imali neku i povredicu pred to prvenstvo, tako da to eto za mene nešto novo. Sad kad je sve prošlo dobro, što da to ne ispričam vama, nije to sada toliko bitno, ali čisto da i vi negdje u glavama imate taj neki moment. Ne može sve da ide onako kako mi hoćemo i da taj moment kad dobijete neku šansu mi budemo najspremniji i najzdraviji. To je sad sudbina naša kako će se to sve izdešavati, ali mi smo 7 do 10 dana pred tog prvenstva i sam se ja malo povredio. Nije to bilo ništa nešto mnogo strašno, ali nije bilo baš ni sjajno. Ta neka povredica koja ti ne dozvoljava baš da trčiš perfektno. Mišić neki. Tako da eto, mi odlazimo na to evropsko prvenstvo, a imamo neki problem, pa sad pomislim ovo što sam ja Bogu zgrešio, da baš sad imam taj problemčić, ovo ono. Cijele godine nisam imao nikakav problem, nikakvu povredu, nisam imao prethodnih godina, uvijek kada je bio najbitniji moment, ja nisam imao nikakvu povredu. Kako to sada se desi, ali dobro, šta ćeš, imali smo 7 dana i Igor je učestvovao u saniranju. Pokušao ga. Da, on je usasavačao ono šta i kako. I otišli smo tamo u tom stanju koje jeste. Tako da tu učite pouku da znate da to može da se desi pred sastavnim deo našeg
života, svakog sportista i mi smo neki sportisti. Ovaj, shvatiš situaciju, probaš da je fiksiraš i nismo to, odnosno ja, kažem mi mislim na tim, pošto su i oni učestvovali, svakodnevno smo se čuli, ovaj, sanirali dobro, čak smo i ovdje dolazili po dokupu reprezentacije, objasnili da sad mi to trebamo da rešimo taj problem, zato što idemo tamo na Evropsko prvenstvo i uspeli smo da ga rešimo tako da smo čekali prvu utakmicu da imamo kako će se to ponašati tokom trčanja. Znate vi svi da mi ovaj, smo se ok, osjećamo utakmice ono gde može da se opet to vrati ili kako god. Tako da je prva utakmica prošla odlično, ovaj, nije bilo bola, nije bilo ničega, sve smo to rešili ovaj, dobro i odsudili smo odlično i došli do finala. Ovaj, to je nevjerovatno, mislim, to jednog dana možda bi napisao neku knjigu, ne mislim da sam bita nešto, ali napisat ću možda za sebe, da izdam za Vuk ili Miho. Da imaju šta da čite jedan dan. Miha, malo se mi oni, to više do Miha. Fakto bolje. Da. I ovaj, prva utakmica odlična, druga utakmica opet dosta dobra. I posle dve utakmice, svi smo sudili po dve utakmice, sada mi čekamo da vidimo šta će biti dalje. Posle grupne faze ima još tri utakmice, dva polufinala i finala. I sada smo se mi tu negde potajno nadali da bi mogla još jedna utakmica da bude, ali iskreno kad smo išli na taj neki posljednji ovaj, sastanak gde oni odlučuju ko ostaje, ko ide u dva noću, zato što čekamo da se sa posljednjih utakmica vrati sudije, ovaj, kada smo krenuli, ja na taj sastanak nisam želeo ništa više, niti molio Boga da dobijem sad ako može, jer sam molio Boga da sve prođe kako treba i da uopšte učestvujem na tom takmičenju s obzirom na pobedu i sve. I kada odsudiš dobro, sad bi bilo malo nekorektno, kaže, ako možeš, Bože, sad još jedno. Onda ako možeš da ne bude ova za, koja odlučuje za finalistu, nego ova posle. Tako da nisam stvarno to želao, ne može čovjek sve da traži, ne bi bilo korektno. I ovaj, tako da sam otišao onako, šta bude, bilo bi lepo, može još jednu utakmicu, stvarno ne nadajući se finalu, nisam u tom pravcu razmišljao. Ja sam bio srećan da smo mi uopšte uspeli da odsudimo dve utakmice i da su oni zadovoljni, komisije i sve. I tako da sastanak čekamo. Ja sam to čitao u Kolininoj knjizi kada on prepričava taj moment kada se odlučuje ko ide, ko ostaje na tom prvenstvu, da se sudije sada tu nešto zgledaju, bukvalno to je taj osjećaj koji on opisuje, mi se sad tu nešto zgledamo, svi se kao šalimo, svima nam je kao sve jedno da ćemo ići kući ili nećemo, u stvari bi svi želeli da ostane još malo. Ovaj, to negde u našoj biti, da se borimo za još nešto. Da. I kreće ovaj delegiranje, oni to izbacuju na ovaj, da se zadivao mi. Prvo polufinale, tap, izlaze sudije, nema mene, nema mi kao četvrtog, mene, nas. Ali mene, zato što ako bi ja bio četvrti, oni ne bi učestvovali. I polufinalu. I polufinalu ne, mislim, samo bio su polufinalu. I polufinalu bi bio rezervni asistent. Nema nas, dobro, ajde po nas sad u polufinale, nema nas ni tu. Uf, aj sad sam već malo uplašio, aj, del sam još jednu, izgleda da nema od mene ništa. Ovaj, dalje, i onda kada se pasim finale, malo smo se dobro zeknuli, ovaj, Uki ukrenula neka suza, ovaj, jer je bio prvi put, ja sam imao drugi put taj osjećaj, pošto sam imao i do 19 godina finale, pa mi je malo lakše bilo nego njemu, malo, on se malo više, ovaj, jedan nagrad mene. Ovaj, sad dobro, sve to novo za nas. I ovaj, tako da je stvarno to, jedan lep osjećaj, velika stvar za nas, velika stvar za naše suđenje, ne samo za mene, Uroša i Mikulić, za sve nas, za sve vas, jer sam stvarno pred 5 godina tu sedeo i nadao se da ću moći da sretnem Rosetti ili bilo koga da pomilujem po ruci ili da sretnem Mažića, ovde mi dođemo, Mažić dođe da predaje nešto i ja sad kao daj da mu priđem, da ga nešto pitam, pa šta bi ga pitao, pa da ne bude glupo pitanje, pa da mogu da ga dodirnem po listopu da ga pitam. I onda posle par godina doživiš da je ti sa njima sarađuješ kao da se znate ceo život, kao sa Igorom, tako sarađuješ s ovima iz UEFA. Tako da sve to se menja brzo. I ovaj, to što sad sedite ovdje ne znači da za 4 godine nećete biti na derbiju Partizan Beograd. Za početak. Ili možda međunarodno se vidite. Tako da mora da se veruje, veruje u to. Kako je tekla vaša priprema? Znači vaša prva utakmica sa Varom, kako se baš ti pripremaš kao pomoćnik? Jer znaš, imaš VAR, kada čekaš, ne čekaš,
prosto i tokom utakmice, kakva su vam bila osjećanja? Da, dobro, dobro, odlično pitanje. A niste se dogovorili, kao? Znači, kao, pa, još čita cedu. Srki, bosu, to je. Uroš je kao još bih pohvalila našu odluku 12 minuta, da se sjećam. Dobro, manje više, ovo sam petku dala sa svojom novom. Ali, šalim se, ima razliku pripremi utakmice, kao što i oni navode, mentalna priprema je tu mnogo bitna. Jer VAR koliko može da bude od pomoći, toliko može kao bumerang da bude loš za ako se protokol prekrši, odnosno ako se konkretno, ako se poništi pogodak, a sudija ne uloži pištaljku, ja ne uložim zastavicu, a s njima pokaže drugačije, onda to može biti veliki problem. Tako da je tu to je mentalna priprema od krucijalnog značaja. Po momentu ti da zadržiš ruku dole, vidiš offside položaj, za tebe jasno, treba da ti maksimalno ne zapriješ zastavnicu. Mentalna priprema i najviše čitanje. Jer oni kažu odložiti zastavicu kada je šansa za pogodak očigledna. Ali to ne znači uvek da je to 1-1. Kad igrač ide sam 1-1 i to je očigledna prilika. Može nekada bude i sa strane akcije, da mi mislimo da ubijemo akciju, kako oni kažu, kill the action. Ali u modernom futbolu koji se igra jako brzo i koji je, gde su tranzicije nenormalne, da može odmah da bude povratni pas i da igrač postigne pogodak, tako da je isto po meni ključna stvar, znači i mentalna priprema i čitanje. Ja vam da dodam, što se pa, dobro isto pitam sad da dopunim uče. Meni lično je mnogo manje bio problem to odložiti zastup, stvog nema neke pripreme. Odložiš, uvek oni kažu, bolje je čak i kad ne treba, kad bi mogli odmah biti bolje u svojoj pripremi za početak da to ne priđe u rutinu, bolje odložiti, nego pošto uvek ima vreme za popravku, nego požuriti. Tako da tu mi nije bilo problem, ali mislim da ne samo za mene. Svu trojicu važi mentalna priprema je najveća u tome kako se nositi. Dosta svi imamo, što kažu to i na našoj ligi, svi vi, na vašim ligama i godine smo u Srbiji i na svojim utakmici, na svim utakmicima bez VAR-a, vi donesete odluku, vi ne znate da posle utakmice, nekad i tri dana posle utakmice, ne znate da li je bila ispravna. I vi pegate dalje, sudite, nastavite, ne znajući šta je, misleći da ste u pravu. E, ovde je sad neki novi moment, gde može se desiti 27 minut, vi puštite sve super, na kraju akcije, podižete zastavicu, stavljam ček, ne stavljam ček, pardon, provera VAR-a, nema ostaje, priznaj se pogodak. I vi kao, okej, nisam, ispoštao sam proceduru, VAR protokol, nisam poništio pogodak, sve super, ali vam nešto radi, ipak, aha, jedna greška, ajmo da se trudimo 27 minut, da ne uđe sa 30 minut, druga preprka, 48. treća, što može da se desi, ali do sada niste nikad bili u toj situaciji da vi treba da se borite posle neke promene odopcije, da li je kazneni, da sudite kazneni VAR zove da, odnosno ove kolege iz VAR sobe zovu na onom field review da vi to prepravite i onda nije ovako nastaviti. Ipak u posljedstvu to stoji malo da vi razmišljate, dobro, ajde jedno, možda je teška situacija, ali razvijete da ako je 36 minut, do kraja utakmice ima pun sat sa onim nadoknadama, da, ipak u posljedstvu to mnogo velika razlika. Po meni je to ključna, ta mentalna priprema, kako kaže ovdje Vuk je rekao za mentalnu pripremu, ključan je deo taj. Da nastaviti i postoji ako dođe neke promene, samo da imate u glavu dobro, nema veze, idemo dalje, ali nema i sad lako se otreći, pa time doći će do i jedna greška nego četiri. Je li to vama išto utiče, znači ta ispravka, vi da ste pogrešili, vama se broji kao greška i utiče na ocenu? Naravno, utiče, vi ste toga svjesni, ali opet je tu najviše do mentalnog sportnog karaktera, do ličnosti, neko to ume da kanališi na nas i dalje, ne, neko se to teže se bori, pa sad na alima koji to teže se bori sa prihvatanjem činjenice da je napravljena greška, na njime da rade na sebi za neke buduće. I nije isto kako je greška. Suština sa VAR-om nije svako prepravka odluke ista. Znači sada imaš odluku jedno 2 metra offset, oni puste, padne gol, VAR kaže offset, nije isto kao kada je to bila situacija neka pola tela, 12 cm,
I ovi ljudi iz UEFA koji su uveli VAR, kažu zato smo uveli, to oni ne klasifikuju na isti način. To što ćete dobiti 7-9 za 2 metra offset iz ovih 15 cm koji vas ispravio VAR i pao je odmah gol, ima razliku. Ima razliku zato što oni gledaju tu utakmicu i što ti oni daju tu ocenu i što ta 7-9 ne znači faktički ništa. Bitno je da si uradio po protokolu, onako su da oni učili, da odložiš, da daš prednost, kako se zove fudbal, da se završi akcija i onda donese svoju odluku koja može da se popravi. Jer protivno, ako je presečeš, ti si završio, kako se zove s tom akcijom, ti si završio sa tim, sa svojom šansom da popraviš odluku, ti si propastio VAR, propastio si VAR sistem i protokol. Tako da je jako bitno klasifikovanje tih grešaka. Nije svaka greška ista, kao i mi sada kad sudimo. Kada sudimo i dosudimo kazneni udarac za ruku, ako vrla u nogu i varte i odeš na var, ti vidiš da je noga, nije ista greška kao kada dosudiš penal za ruku ovde, a ovde je penal, a ovde nije penal. Oni vole da se var koriste za te situacije, što su jako komplikovani na samom terenu. Tako smo, na primjer, imali na prvoj utakmici, ja sam imao VAR intervenciju za crveni karton, prosto imamo jedan kazneni udarac za penal. Ovaj potvrdi, kako se zove, VAR da je penal, sve ok, žuti, nije žuti karton, nije. Posle toga nastavlja se utakmica, drugi kazneni udarac, jedna situacija kada lopta odlazi za kasneni start, i ja sviram penal za kasneni start, onako imam intenzitet, odnosno i brzinu i sve, ja dajem tu na terenu žuti karton, kažem bezobzirni start za mene, igrač ostaje, vidi se da je to neka malo ozbiljnija povreda, VAR, kažem, za mene žuti, bez obzira na start, dole foot on foot, kao u stopalo da je bio neki start, ali ne možeš tu i brzini, jer vidiš, gde je tačan kontakt. Kazneni udarac, očekujem samo da mi ovaj potvrdi, iako ušao doktor, vidimo da ovaj poredi. Međutim, on kaže, ja ti predlažem on field review, odnosno da pogledaš još jedan. E, sad to je za mene, ja kažem, really? On kaže, da, really. Nešto novo što on kaže. Drugo je kada mi nismo kod toga imali dosta treninga sa VAR-om, sve to je sada na treninzima, ti odiš po svaku drugu odluku, ti promjeniš, pa odiš po sobu, pa kažeš kako sam promijenio 8 odluka, mogo sam 4, pa sam kao malo ljutan samog sebe, ali drugo je na terenu, sad se desilo nešto, ti si siguran i negde misliš da nije, kako je moguće sad da je crveni, jer dole negde išao start. I odiš da pogledaš, vidiš da je to nije stopalo stopalo, već to jako malo iznad i da njemu zlo bode ovako. I to je na UEFA-i, kada imaš VAR, imaš mogućnost da gledaš, to je klasičan crveni karton. Vratim se, pa promenim u crveni karton. Igrač izađe, nastavljam ja utakmicu, mislim, to je bilo sve i svačije. Izvodi se kazneni udarac, pogađa se stativa, vraća se kod izvođača, on opet šutira, mi sviramo indirekt. Dva puta odigrao, mislim, to je bilo utakmica stvarno jako interesan materijal, onda se i ta utakmica sa toliko materijala ima odavno final. Nastavljam da sudim utakmicu, posle par minuta javlja mi se VAR Italijan i kaže: Srđan, ti si great referee, samo nastavi tako da sudiš. I ja sam otprilike i osjetio šta je htio da mi kaže i on mi posle utakmice potvrdio. Da sam sjajno sudio i on je video po mojoj, da sam omašio tada jedan aut. Jedno, on je vidio da ja imam neku borbu sa samim sobom, da je sad to za mene, kako sam sad to crvim, da se gdje mene. Tebi sad u glavi radi kup, i evo dobio sam 7-9. Dobio sam 7-9, i on je to osjetio, momak da zna da je to za nas novo, a on iskusan u tome, on kaže, nastavi, ti si sjajno sudiš, sam nastavi tako. I nastaviš da sudiš dalje, to se sve završi. I ti dođeš u sutradan u hotel, vidiš da su oni jako zadovoljni suđenje. I imaš onda debriefing sutradan, gde Rossetti kaže da... Ne znam, sa većinom drugih kolega taj debriefing je vodio observer. Ili ti posmatraš utakmice, nama je umesto sređeno je Rossetti. Dakle. Observer je samo bio posmatraš od strane, slušao gde je... Gde on kaže, ja kažem da, koristio sam VAR, mi svi želimo da ga ne koristimo i UEFA želi da mi ne koristimo. Mi na utakmicu odlazimo kao i ranije i sudimo toliko dobro da nam VAR ne treba. Da mi pokažemo s njim bolje tehnologije. Tako da svaka upotreba VAR-a, u principu, je bolje da ga ne koristiš. Čim ga koristim, znači si nešto propustio.
E sad, to je ono što sam pričao, nije isto propustiti ovakav crveni karton koji je toliko teško vidjeti i neki očigledan. I on kaže, ja kažem, žao mi što sam koristio VAR, više sam volio da koristim, teška je situacija, svi na terenu, kažu, ne, ne. Tu situaciju 90% sudija sveta nikada ne bi dao direktni crveni na terenu. I kaže, sa tim nemamo, kažem, nikakav problem. Kaže, to je sve okej, okay, bitno si prepoznao kazneni udarac i žuti karton, više nego dobro. Mi smo jako zadovoljni. Tako da, čisto da vam malo pojasnim šta je VAR i šta je gledanje na te odluke. Jer nije isto napraviti jednu laganu grešku i VAR te ispravi, i jednu tešku situaciju i VAR te ispravi. I ti i tvoji kolege, jer osim moje tih nekih odluka sudijskih, također oni kao pomoćnici su imali jako dobre odluke na terenu i pokazali tamo da razumeju VAR, šta treba da se odloži zastavnica, šta ne treba da se odloži. Kada ih je promenio VAR, promenio ih na par santimetara, tako da su oni bili na jednom dobrom nivou, tako da nisam ja dobio, finalno sam i dobio. I sada treba to da se odsudi, imali smo 6 dana da sačekamo finale, 6 dana znaš za utakmicu da imaš finale, sad ideš kao gledaš jedno polufinale, drugo polufinale, ali 6 dana čekati finalnu utakmicu je jako teško. Tako da nije to tako baš sjajno i lako kao što deluje, i sada ti uživaš negdje tamo u Italiji, u Bolonji, a nego ima tu i dosta i stresa. I kažeš sebi, na kraju više sam brojao sate i minute u sobi samo da krenemo na utakmicu. Rekao se, daj da odemo, da odsudimo kako god, sam više neće. I tako da je bilo dobro i u finalu, oni su bili zadovoljni. Finale, pun stadion, malo je nekih naših par rođaka je došlo da, kao podrška i predsjednik UEFA, posmatrač u Rosetti, tako da sve to prošlo kako treba, hvala Bogu, mi smo to odradili dobro, oni su zadovoljni bili, tako da, eto, to je neko iskustvo što se tiče same Italije. Poslije toga smo dobili Ligu šampiona, prvo kolo, prvi put u životu, kada sam postao ovdje član Tanak mentor programa, Tanović mi je bio mentor i prvi sastanak s njim kada smo imali, nas troje četvero sudija koji smo bili, bio Trifković, ja, nećem se koji je još bio, nije on bio sam, ne baš da mu je Tanović bio mentor. I on je se pitao šta su vaše ideje i želje u suđenju. Ja sam tad rekao postane međunarodni sudija, da dođem na Super Ligu, stvari prvo dođem na Super Ligu, prvo sam bio na drugoj ligi, u razvojnoj grupi, da dođem na Super Ligu, da postane međunarodni sudija, sudim da. I sada odjednako se sve to nekako desi da sudiš Ligu šampiona. Kada sam počeo sudim, ja sam želao sudim Ligu šampiona. Ranije, u ono vreme kad je počinjao, ne znam, čak i Miha, pa, odnosno prvo i oca, pa Miha, oni su se negdje tamo, pošto je bilo i jači futbal, i automatski jače suđenje, pa je negdje tvoj cilj doći na srpsku ligu bio jako normalan. Sada već mi kao mladi, možda smo mi malo i drski, pa mi je odmah Ligu šampiona, što možda i nije dobro, a možda i dobro. Tako da je moja želja bila sudim Ligu šampiona, sudim Super Ligu, podrazumeva se. I to se sve negdje desilo u jednoj godini. Da mi je neko pričao pre 2 godine, recimo isto tu možda s vama nešto pričao, neke bajke, da ćemo suditi Ligu šampiona, ne bi verao, pogotovo s 33 godine, jer nije isto suditi Ligu šampiona s 33 godine i suditi s 40. S 40 i 7 godina stariji, 7 godina pametniji, pogotovo u tom periodu. Tako da, Ligu šampiona je prošla dobro, prva naša utakmica. I šta je interesantno, dobili smo u junu na posljednjem seminaru, dobili od sam mentora, dobili smo, i od nas 11 sudija je dobilo mentore, znači faktički i Talent Mentor program na UEFA je nastavljen. Oni su isto imali taj neki koncept ranije, pa je prekinut neko vreme, sad je opet nastavljen po jako sličnom sistemu kao što vi ovdje radite sa Igorom. Imate mentor na par ljudi, moj je Carlos Velasco Carvalho, Španac, koji je tamo zadužen inače i za oni glavni u Španiji, u sudijskoj komisiji za sudije, onda da igra sudije, on je moj mentor i dobio sam ga posle tog finala i svega toga, tako da isti princip, on treba da vas pogleda jedno minimum 2 puta uživo, da vas ugosti na svom seminaru u španskih studija, gdje ću Bože zdravlje ići u februaru, i da prati i uspod imate komunikaciju, upravo isto kao i ovo. Sve što sam prilike radio s Tanovićem, sada radim i sa Carvalhom, s tim što je Carvalho malo veći. Tako da, Liga šampiona.
iste nedelje derbi. O derbiju maštamo ceo život. Ovaj, pogotovo ja sam odrastao u Beogradu i znam šta je utakmica između Partizana i Zvezde, jer kada rasteš u Beogradu i to se tu dešava u tom gradu, ideš kao mali to da pelaš malo, jako ti je to interesantno i to želiš. Da bi me počeli da se odmijem sudija koji kažu ne treba mi derbi utakmica, ne mora da bude Partizan Zvezda, na bilo koji lik. Šta će ona da mi donese, sigurniji sam ako sudi nešto drugo. Ja to ne volim, ja volim da odsudim to, pa makar i poginu što da radim. Ne može ovaj da se pobjede. Ovaj, sad dao sam poginu, pa se derbija, ne znam gdje sam. Ovaj, ali ne, okej, okay, sve to bilo. Ja sam ovaj, se pripremio, dobro smo se pripremili. Ovaj, čak sam i ranije čekajući taj moju šansu, ovaj, imao jednom par derbija, isto mogu. Sam ja tu negdje kao nekom bubnju već par puta bio, ovaj, imao sam ponudu neku da idem u Egipat da sudim, pa da se vratimo, pa da neki potencijalni derbi koji bi možda dobio sudimo za 2-3 dana. I ovaj, ja to nisam teo, zato što nisam teo da odem tamo i da sletim danas i da sutra sudim derbi, jer ja nisam takav sudija na tom nivou, ja nisam najbolji sudija na svijetu koji može to da sudi u Egiptu i da posle 24 sata sudi derbi. I ukoliko bi ja loš odsudio, bio bi bitno samo sebe. Tako da sam ovaj, tada to odbio i nisam dobio derbi i nije išao. Nisam otišao ni u Egipat nikad, niti sam sudio derbi tada. Ali eto, došao je neki moment na sledeći, dali smo sve od sebe, pripremili se najbolje, dobro odsudili, ovaj, na jedan respekt od igrača gde nije, to nije lako to znati sami, tako da mi smo jako zadovoljni kako smo odradili to, uvijek može bolje, ovaj, tako da sve u svemu i to smo, da kažemo, štiklirali i nastavili dalje. A ono što je bilo sledeće, ovaj, derbi je razlika, pošto su oni već učestvovali, a ja sam jednostavno bio iza vrata kao dodatni sudija, ali nije isto biti dodatni i biti glavni sudija. I kao dodatni sam nekako tamo po strani i učestvuješ 10% u odnosu na kao kad si glavni sudija. Onda nam stiže Brazil. Tako, poziv za taj Brazil. Ja sam bio na seminaru u Dohi u februaru ove godine, gde smo otprilike mi znali da će pola nas dobiti svetsko prvenstvo od 20 godina, a pola će dobiti ovaj svetsko prvenstvo od 17 godina. Ovaj, već smo znali da treba da se igra u Peru do 17 godina, međutim imaju oduzet to domaćinstvo. Sad smo mi tu negde čekali, ja nadajući se da možda će dobiti tih 17 godina, čekao sad koja će to biti lokacija gde će se igrati i onda smo sad jako za to Brazil. Uf, već kreće čovjek da razmišlja, ali ja ne volim unaprijed da se radujem, nego polako, kad dobijemo crnu tabelu, znači da smo učestvili. I ovaj, dobili smo taj poziv za Brazil, pogotovo što 2014. Mažić i pomoćnici su bili na svjetskom prvenstvu u Brazilu, tada je to za mene bilo nešto najljepše na svijetu, što može biti bolje nego suditi svjetskom prvenstvu a selekciju u Brazilu u kući fudbala. Ovaj, tako da sad mi dobijamo za neke malo mlađe dečake, ali i mi da idemo u Brazil. Tako da je jedno lepo iskustvo za nas. FIFA drugačije funkcioniše u odnosu na UEFA. Tamo ima nekih drugačijih malo načela što se tiče samih uputstva za pojedine situacije. Tako da smo sad tu imali moment, ja sam to prvi put sad prepoznao na tom seminaru u Dohi, gde sam vidio da oni imaju malo drugačije neka shvatanja neke stvari. Jednostavno, kako kaže Busaka, ti si fudbaler, igraš u reprezentaciji, igraš u klubu. Kad igraš u klubu, igraš po jednim pravilima, jednim uputstvima trenera sistemu. Kad igraš za reprezentaciju, imaš drugo uputstvo i drugi sistem. I kaže ti možeš da pratiš oba, tako da kaže on, sledite naše uputstva na našim takmičenjima, kad se vratite kući ili u vaše konfederacije, nastavite tamo kako su se oni naučili. Tako da, neke nove stvari, pogotovo što se tiče kretanja fudbalskog sudije, glavnog sudije na terenu, čitanje igre, Saka je fantastičan u tome. I ovaj, jednom prilikom, što je rekao Igor, budemo imali trening, pa ću vam ja to preneti da razmišljate u tom pravcu. To je nešto što je potrebno vreme da mi na terenu uspemo da prepoznajemo polako situacije, da shvatamo da ne pratimo zadnju liniju kada se oni dodaju, već da znamo šta se dešava vamo, da budemo uvijek bočno okrenuti ka napadu. Da ovaj kada zamelja da da dugo loptu, oni gledaju sada da li je sudija već krenuo da trči, jer ako je već krenuo da trči, on će stići tamo gde će biti istina potencijalni problem. A ako čeka da ovaj odigra drugu loptu pa da onda krene, to ne može stigne niko živ. Ovaj,
tako da ima mnogo tu neke interesante stvari za samo kretanje. Oni traže da se ide više desno, da koliko si igra desno, da budeš na desnoj liniji kaznenog prostora, koliko si igra levo, da budeš na levoj liniji kaznenog prostora, znači dosta odstupanja od dijagonale, nekih novih stvari za nas, dosta smo naučili, tako da kad budemo na terenu, ja ću vam to preneti, pa nađete neki svoj mod, ne mora da se, da se ode ni u krajnost, da se prati samo to, ali negde gde se vi osjećate komfortno. Dobili smo otvaranje. Otvaranje prvu utakmicu na, na takmičenju, znate da je svako otvaranje bilo kog prvenstva specijalna utakmica, da sada se tu prvi među jednakima, 20 sudija sa pomoćnicima učestvuje i prvu utakmicu čitaju, meni je nekaj pameti da bi možda mi to mogli da budemo, mi smo dobili tu prvu, vidiš da sam, svi se sad opet ću gledaju ko su ti sada Srbi, to je Srbija, traži nas tu negde pogledom i ako dobijamo u očima, u pogledima vidiš neki respekt. Da, da smo sada mi njima interesanti. I tako da je bilo lepo otvaranje kao otvaranje, ok, bilo je navijača, pljusak za malo kašljenje utakmice, pred samom utakmicu. Što se tiče publike same, samo Brazil su pratili, ova ostala utakmica slaba je bila, osjećam se. Ali Brazil su jako pratili. Svi dolaze sa orkestrom, sa trubačima, kao nekada u Milanovci, gdje su ranije dolazili trubači? Su kod nas. E, i Suzdolici su bili trubači. E, i slično kao Suzdolici. Ima trubače, samo što vjerovatno nije isti orkestar. Dejana Petrović je neko bilo neko na liniju. Tako da je bila lepa atmosfera, totalno se ukidaš i oni sviraju neku muziku i totalno prate drugačije fudbal. Ti dobijaš neku reakciju publike na neke situacije koje ranije nikada nisi. Znači, ranije kod nas ti imaš start ili imaš šansu za gol, pa kao navijači ovo, ovdje oni reaguju na neke druge stvari. Tako da nekada čujem reakciju navijača, sad okrećim i razmišljam šta se desilo, ništa nije desilo. Malo drugačije to prati, bilo je meni makar interesantno. Prošlo je dobro za prvu utakmicu, posle toga smo dobili još jednu grupnu fazu i dobili smo osminu finala. Prva, znači, utakmica nokaut faza je bila naša. Odsudili smo tri utakmice, od 20 sudija, 12 ekipa odsudilo 3, 8 ekipa dve utakmice. Dobro smo radili, oni su zadovoljni, gdje je Polina tamo. Opet se vraćam na ono do pre 4-5 godine, ja sam na svako leto nosio ono Polininu knjigu. Nisam neki koji je pročitao 1000 knjiga, ali sam Polininu pročitao 1000 puta. I sad imaš mogućnost da s njim pričaš, da nešto razgovaraš i to su stvarno sjajne stvari kada uporedim tako kada sam sedao sa kao vi i nadaš se da ćeš nekada negdje sresti nekoga pa popričati o suđenju. Tako da je bilo sjajno iskustvo. Da li je moglo više, sada tu, imali smo sad tu moment kao, a vraćate se, puf, kao. Vraćamo smo, nismo mi najbolje sudije na svijetu, sude, svi sude. Imamo 20 sudija, 5 iz UEFA, ostali iz ostalih konfederacije, to su sudije dolaze koji sude Kupa Libertadores, koji sude River Plata i Boca Juniors, kupove neke njihove, to su sve fantastične sudije. Ne mislimo da smo mi Bogom dani da treba sudima svaku završnost. Tako da je bilo sjajno i učestvovati i dobro smo odradili, nismo se obrukali, nismo izgubili, nego smo naprotiv dobili tim učestvovati. Što se tiče VAR-a, imali smo tu taj moment, iako ja kada sad pripremamo utakmicu, ja kažem njima budemo spremni na promjenu odluke. Promjena odluke, idemo dalje. Međutim, ja sam sad imao promjenu odluke, tako nešto ranije, 20 neki minut. I opet se boriš sam sa sobom, kažeš, puf, kako sad to, tako da to je nešto novo, što će Bože zdravlje vi svi doživjeti kada dođete na drugu, prvu ligu. Pošto ćemo vratno imati na drugoj saznog i šalim se. Tako da to je nešto što sigurno pola vas će osjetiti bar na Superligi jednog dana. Neki novi moment, kad vi sad pogrešite, vi se nadate da to možda i kamera neće pokazati, da ovo je ono da Vanja nije dobro protiv ove prekršaja, da je možda neki igrač utrčao ili pomoćnik ili četvrti sudija podigao onu tablu za nadoknadu pa blokirao kameru u tom momentu. A ovdje ti odeš, vidiš da si pogrešio, ja je sad tebe dalje. Nije lako, ali samo njihovo mišljenje o vama je bilo, pošto kad sam imao te on field review, da te interesantno, prvi sam imao on field review, zove te VAR, na FIFA mnogo više VAR interveniš. On field review, već sam što znam. On field review, pregled na terenu.
Ono kada te zove, kada te bar zove, vidiš da pogledaš ekran, to je Onfield review. Znači, klasičan prevod sa engleskog. Ovaj, jer bar, i kao što sam im pričao, se ne ponavlja, nekada čekira i neke stvari samo vam kaže na komunikaciju, a ove stvari koje treba interpretacija pravila, ideš da gledaš. E, taj odlazak se zove Onfield review. Imao sam prvi za neki potencijalni penal, sudar golmana i napadača, gde me on zove za potencijalni penal, i sada dolaziš tamo ispred ekrana, iz ovog ugla od pozadnje, to liči na penal, ja se kažem daj mi ugla napred, on napred, kad pogledaš, sad trči igrač ka vratari, vratar ka igraču. Skače vratar, sad gledaš ko je prvi odbio loptu. Vidiš da je vratar prvi odbio loptu, i da ga onda napadač udara glavu, i onda kada se sudaraju, onda ga postaje vratar za vrat, obara na zemlju. A na FIFA se mnogo više reaguje, mnogo više se zove na taj pregled nego na UEFA. Na UEFA je samo clear and obvious, ovde si ide na neku drugu šansu da se pogleda još jednog od sudija pogleda. I ove, sad ti dolaziš ispred ekrana i jako gledaš i dalje nisi siguran šta je najbolje rješenje. Ja tu nađem taj moment da je golman ima loptu na ruci i ovaj udar i ja svirnem faul, vratim se sa faulom za golmana. Ti kada odeš na pregled, ti se vraćaš sa svojom odlukom koja je ispravna po tebe. Nema veze što to nije kazneni udarac, lopta je bila napustila igru, znači mi dolazimo, za tebe je ništa, nastavljaš auto. Za tebe je faul na golmanu, vraćaš se faul na golmanu. Ja sam vratio faul na golmanu, nastavljaš igru, ali dalje razmišljaš sada čim je on mene zvao, znači za njega je penal. I tako sad se tu malo polebaš, ono on, posto ga sam imao kazneni udarac, pa promeni. I sada neko novo polebanje sa samim sobom, šta ako budem imao treći off-field review, ono, međutim nisam imao sve ostalo na kraju. Dobro, i dođeš u hotel i vidiš da oni, glavni ljudi u FIFA, u Kolina, u Saka, da su oni zadovoljni, jer kažu, zato što kada sam išao na taj drugi off-field review, ja sam postavio kazneni udarac postavljam, oni traže da mi nastavimo protokol normal, ne da svignemo penal, pa i odmah ovako. Ovo znači tras, ja nisam siguran nije što radim, hoću odmah da proverim. Ne, tras, penal. Dobro, odbiješ ih sve, nastaviš da postavljaš ekipu, lopta, izvođač, ideš kod vratara, radiš sve uobičajno, zato što imaš vremena da ovi proveravaju. Ovi kažu mi proveravamo, ja znam, ok, proveram. Ja se vidim ka golmanu i on kaže Srđan, ja ti predlažem ovom film debiju i ja ovako, ok. Ja sam ok, če se nisam ni došao do ovoga. Vratarac i kaže Kolina, vidi se da nisi sreće. To što sve što ideš sad opet da gledaš. Kaže on, ja znam da je to za vas novo i za mnoge ovdje u sali, pošto su mnogi opet bili sa malo iskustva stvarom. Kaže, ne smijete da pokažete da vi niste sreće što ide. Vi ste sudije, vi donosite odluke, bitne, zovete, ideš. Tak, tak. Ozbiljan kao i uvek, tak, donosiš odluku, taj, to. I ovaj, tako da je to za nas novim, kaže, šta je najbitnije? Najbitnije da se doma ispravo odluku. Šta bi bilo da je taj fantomski penal ostao dosuđen? To bi bio predmet skandala i skandaloznih komentara. A ovako, ti si došao zato što čovjek ima iskustva, ti si došao promeni odluku i niko sutradan ne priča o toj promeni odluke. To je interesantno, da se vratim Evropsko prvenstvo, odsudili smo mi tu prvu utakmicu, ja sam dobio 60 poruka pohvale. Iako sam ja kao sjajno sve ono promenio sa žutom na crvenom. Niko ne zna da sam ja dobio slabu ocenu podjednako kao da pre, kada nisam imao VAR, nisam istavio igrača koji napravio brutalan start. Tako da, to je sada neko drugo gledanje običnog sveta, to je jedno fantastično suđenje. To što si ti promenio odluku, što bez VAR-a ne bi promenio, ostao bi na žutom kartonu, to što sa VAR-om je ostao pri jednom tankom penalu, razumete? A ovdje sada ti promeniš i nikog to neće da se promenio. Mislim, najbitnije da je odluka ispravna. Tako da, to je gledanje sudijske komisije tamo na VAR, znači najbitnija ispravna odluka, ništa te ne interesuje drugo, ideš dalje, sudiš dalje, ali to treba vremena da prođe, jer ljudi koji koriste u svojim ligama, oni to verovatno menjaju 30 odluke po utakmici, više im to prosto normalno uopšte ne uzbuđuju. Dok se mi uzbuđujemo, mi volimo da nemamo jednu promenu, da pokažemo da mi možemo da sudimo bez VAR. Ima nešto da se dodati? Samo anegdote. Je bila dobra hlopa i uslovi tamo. Srećni se vratili iz Vitorije, 1300 km. Odsudili dobro, od kolega dobijemo feedback da je to sve bilo super i preko puta hotela tržni centar gde smo mi malo provodili vreme, dosadno u hotelu mesec dana.
I ja predložim Srkiju da ja odem da kupim kolače, tamo. Dosta jedemo i... Ovo je Srkiju, naravno, sjajni B. Samo meni majicu kolača. Samo idi promeni majicu da ne budeš u FIFA, hoću, naravno. Ja ovdje kupim tri kolače i to različite, onako... E sad ih nasložim tako da, da se ne bi oni prevrtali i tako dalje i kako uđem u, u lift, tako pomijem samo u lift. Ja sam sve kolačima. Da, da, kako ste? Pa nije problem da se ispreva. Tako je kolačima. Možeš malo manje kao možda pričaš o komunikaciji, kaže, juče sam slušao, kaže, bio sam na, na vezi ovaj. Tako da ja sam ovako jači sad negotovo više nego sam. Da, da, ne, Igoš kaže, Kolini, da, mi smo se i danas vratili, misleći da čovjek ne zna ko je on. Pogotovo po ovom svojim, mi smo danas vratili, da ih tri kaže, znam. Ti si, kaže, iz kom si grada iz Srbije? Pita, Uoč. Uoč, kaže, iz Beograda. I on je bio fasciniran, kao da, da, tako bitan čovjek. Ne, da, ne, da, Uoč. Dok je kod nas, kod nas je neki drugi moment, kod nas je moment da smo bitni ukoliko niko drugi ne poznajemo, nego mi mislimo, kao ja sam, kao nešto sam tu malo čapšuo. Nekog uspeha i sad ja ne poznam nikoga. Sad mi dođete do svoje Srki kao, kako ste kao dobro, kao, ti kao kako beše, kao Dragutin, Dragoslav. Ne, oni su naprotiv, oni su veliki zato što znaju svakoga, zato što znaju koji uče što je kući. Ovaj, jako ili jako ne bih zaužio, pošto sve im i ja ne bih. Oni mi tako posudio da im i ja uopšte nisam bitan, a s druge strane sve im i jako bitan. Ovaj, tako da to je neka škola, tamo se uči više od toga da li je penal ili nije. Tako i vi trebate, to što ste sad možda na Srpskoj ligi, a ima tamo neki dečaka, ne pokazujete veličinu time što se šepurite i ne vidite više nikoga, nego naprotiv da pomognete tom nekom dečaku, da i on sutra dođe i tamo vas negdje nadmaši. Ovaj. I šta smo im dali, interesantno to za Kolinu, da je gledao utakmicu na 1200 km razdaljine, slušajući našu komunikaciju uživo, kako je uživo. Koliko je napravila ta tehnika, oni sad uzmi stare slušalice i uživo slušaju sve što mi pričamo, o toku utakmice i gledaju u kužu. Možemo se uključiti. Ne može. Da, mi, e, da, oni su tražili, sad FIFA je tražila od nas to, što UEFA nije, da ključne momente govorimo na engleskom, odnosno da ne kažu oni čekam, jer mi u srpskom koristimo čekam, to znači odložio sam zastavicu, za mene je offside, u prvom sledećem prekidu ja ću podići. Mi smo koristili čekam, na engleskom je delay. I oni traže da se koristi delay, da bi ovaj u vas sobi znao odmah šta je, kako se zove naša, šta će biti naša odluka na terenu. Play on, play on, da koristim ukoliko je, nije offset. I da, što ja inače radim, krucijalne bitne momente oko kartona, prekršaja, bilo čega, objašnjam na engleskom. Dok sudim žuti karton, tako ja kažem yellow card number two, reckless tackle. Da on zna zašto sam ga dao, ili kažem step on foot, ili kažem Vlatan Kolbin. Da bi on znao, da bi on gledao tamo i da on to, to vidi tačno zašto sam ja dosudio. Broj, broj igrača, jedno je kratko objašnjenje. I onda on to sagleda i kaže, ok, ja potvrđujem žuti karton broj 2. Ovaj, zato je to. Tako da u principu sve ostalo pričamo na, na srpskom, osim, osim tih krucijalnih momenata. Ja se teo samo da pitam oko te komunikacije, pošto ste rekli da vas je Kolina slušao, pa me sad interesuje da li su oni možda posle završene utakmice, da li vam govore način na koji se, ali kažete da sve ste na srpskom, ali da ste primar, sve na engleskom pričali, da li bi vam rekli kako komunicirate s igračima, da li primer bi vam dali ili kako? Da, da, dali su vam, znači, imet mu baš ovaj Uroš je pitao zašto toliko priča s igračima. Mi smo ovdje negdje usput naučili da biti proaktivan, da pričamo sa tim našim igračima, pogotovo i pomoćnicu u njihovom delu terena, kad si igra oko njih, da oni sad pričaju polako, tu sam gledaj, nemoj ruke, nemoj ovo, to ono što smo mi uveli vremenu, poslije par godina. Kolina kaže, zašto ti pričaš i ga, šta znači careful, be careful, I'm here, I'm looking. Šta to znači? On kaže, to, da budemo proaktivni, da nešto izbignemo. Da, kaže, ok, ali šta ako imaš problematičnog igrača i posle, evo daću vam primjer, ne znam, Sergio Ramos ili kod nas, neko koji kod nas sledeći. Ne, ti igraš koji je jako problematičan. I on sad dođe i kaže šta ti meni pričaš i ne se s njim u lice. Šta ti meni pričaš da ne prije fali, ja hoće da to. I sad ja kao glavni sudija da trčam njegov zaštitim, dam mu žuti karton u 12. minutu. I on posle toga ima tri starta za žuti karton, ja preskačem tri starta za drugi žuti karton zato što sam mu dao jedan glup ovaj, žuti karton. Se slažem? Tako da ima tu logike. Mi smo sada malo to redukovali tu priču kod njih, ali smo ostali na tome do krucijalnih momenta
ako vidiš da se neko zaleće i da to liči da će sada ga raznese, tad mu kaže, a ne mogu priču sad 45 minuta, bla bla bla, zašto će jedan ako ludio se okrenut i lupiš o mrču, šta mi pričaš još sad. Tako da ima tu dosta logike, ali smo ostali na tome da ključnim momentima mi nekom pričama izbjegnemo potencijalni žuti ili crni kako mi smo uspjeli. E, to je priča, da probamo da u ključnim momentima to koristimo. Tako to je nešto novo za našu smuću. Mislim, ja sam dosta farija. Imate da dodate nešto? To su samo ono moje najfascinantnije metode, za nekoj lični kod njega, da kaže Buhe njihov, da je njemu rečeno da smani priča. Da, ne znam. U varijanti gdje je Miha da vam pojasnim ovaj dominira, ali ne na utakmicama, nego ovako, privatno životu, čovjek koji jako redko ne priča. Da li sam izbjegavao i neče lično da bude u blizini Kudine, da bi neko što spanje? Da ne krenem da objašnjava nešto. I ovaj, da ne, uopšte priča, ko ne priča mnogo, ali to je za neki njihov ukus bilo čudno i previše. Čovjek od nas krenuti. Kažu, momci iz FIFA, koji su radili finale svjetskog prvenstva Rusije, da su Italijani i pomoćnici nemogući. Da. Ja nema, kaže, to pre nego što krene, početni da zadovala samo priču, to je negasac. Ali, kaže, ako to Italija odgovara, ne možemo ni mi da... Čovjek dobio finale, ali da nije krenuo. Finale sad. Ako imate neko pitanje, slobodno, što god vas interesuje, ne bi u tom nemoj da je to nekoj sferi. Te mlađe kategorije isto kad je ona faza knockout, ne mogu da sude normalno sudje iz te zemlje koje ima. Misliš iz te zemlje ili iz te konfederacije? Misliš sada na svjetsko prvenstvo ne može? Evo su. Dobro. Naprimjer, sad igra. Da, je Srbija igrala i da se kvalifikovala u polufinalu, mi ne bismo odlučili. Rumunija, na primjer, otpao posle grupne faze zato što se Rumunija kvalifikovala u polufinalu. Isto kao i u zemlje. Da. Dok je ovamo na svetskom, sada ti nemaš tu reprezentaciju, uglavnom bila je mala reprezentacija koja učestvovala, nemaš reprezentaciju kao problem, ali imaš konfederaciju, pošto imaš par ekipa iz UEFA, koliko oni napreduju, oni su išli tim logikom da ne sudi sudije iz UEFA, ekipi iz UEFA i drugih konfederacija. Tako da, tako je bilo pravilo kompetencija. Prvenstvo svaki dan imate treninge. Nemate par utakmica, na primjer, drugi dan posle utakmice je... Da, prvi ili drugi? Meč day plus... Drugi dan je plus dva. Da, sutradan nas, sudi sutradan imate trening oporavka, preko sutradan imate slobodan dan, a u ovim svim ostalim danima smo na FIFA imali svaki dan treninge, jako slične, odnosno skoro iste, 2,5 sata traju, imate tri... Do tri. Dva terena, na jednom terenu se sudi sa varom, na 10 minuta se menjamo, na strojica sudimo komunikacija, napravljena var soba, kontejner gdje su ovi, kako se zove, varovi gore, sudimo sa ekipama, s igračima, simuliramo utakmicu po 10 minuta, pa se menjamo, čim završiš feedback od Joce, Joce pored gleda, sluša, i ta, ako imaš neki on-field review, on ide s tobom, gleda i tu trenira. I što je bilo dosta dobro, malo je to bilo i previše, svaki dan se skoro radio isto, ali za nas koji nemamo iskustva sa varom, to je bilo otlično da postavimo iskusniji, da to se konformije osjećamo kada koristimo var. Tako da imaš treninge skoro svaki dan, dan pred utakmicu se odvoje te sudije koji sude, oni imaju neki drugi trening, naravno reće da sude 2,5 sata na trenutku budu, nego bukvalno priprema neka kao što mi radimo 40 minuta i ideš da se pripremaš polako, putuješ ako menjaš grad. Ne znam sad gdje ste bili smešteni, ne možda je Rio, ne znam, nije ni bitno, ali u tom mestu za neke slobodne aktivnosti, da li ste ograničeni i da li nemate da se šetate? Na UEFA smo imali slobodu, bili smo u Bolonji i imali smo slobodu, čak su nam i sugerisali, vi ćete dugo ovdje, osjećate slobodno, imate bazen ispred, koristite ga, imate mogućnost idite u grad, Bolonja je lep grad, treba ga posjetiti. Tako da, način tog razmišljanja, to je totalno nešto drugo što mi zamišljamo. Mi zamišljamo sad tamo neku vojsku, što si luđi i ozbiljniji, to si bolji. Ne, to ne znači ti normalan čovjek. Idi, prođi, vidi, radi što ti prija, što je normalno. Napraviš problem, nisi završio, a to su rekli na FIFA-u, nisi završio s takmičenjem, završio si sa osuđenjem. Znači, idi ti sad. Piješ negdje, cirkaš, neko te slika, završio si sve. Razumiš, jedno normalno ponašanje je dozvoljeno.
Zašto ne moramo prošetiti po gradu, popiti piće, kafu? Jednostavno malo i oni znaju da 20 dana nije lako. Pogotovo ko ima decu i ovo i ono, da dosta ti polako i deca i familija i sve i porodica, sada si ti tamo, nije baš tako bajno. Kada je Maža išao sa njegovom ekipom i kad se vratio, pitao koliko ste bili, kaže 40 dana. Kaže 40 dana u Brazilu, majko, mi nešto sudiš. Ja kažem, pomislio sam da je to raj. Međutim, već posle 15 dana ti postane dosadno, malo jedan, sve ponavljaš, jedne tiste stvari, hotel, doručak, isti ručak, večera, sve. Imaš masažu, imaš tri masera, hladne kupke, one, možeš stvarno sjajni uslovi, ali sve ti to malo postane naporno. Tako da nije baš ono, bajno. Dok u Brazilu je specifična situacija, rekli su, budite pažljivi, Brazil nije jako bezbedan, jako osjeća se da svaka kuća zgrada ima veliku u žicu oko ograde, da čim imaju veliku žicu, znači nije tako baš bezbedno. Tako da, rekli su, nemojte koristiti javni prevoz do ovo do ono. U principu idite, ali nije pametno i ista priča, napravite neki problem, završili ste. I tako da nismo imali neke velike mogućnosti, nešto mnogo prošetamo. No, i tu smo imali neki tržni centar, tu znamo svako radi na pameti, to je to. Svakog radnika. Kad uđemo oni se javljaju kao, ej, sad je danas, dobro. Kako su ceni? Da, da, imamo neki discount za nas, neku akciju. Isto pitanje, ali Liga šampiona, manji broj dana, da li isto ima prostora za neki... Zavisi od same organizacije, gde si smešten, kako je taj neki domaćin isplanirao. Ja nikada ne tražim da na Vodenici to očekuje. Sećam se prvo seminara u EFI, kada je Kolina rekao, vi niste turisti, vi ste profesionalni fudbalski sudije. Znači, mi idemo tamo, nama je cilj samo fudbalske utakmice suđenje. Sve ovo ostalo propratno, nismo turisti, ne idemo tamo da se slikamo, ja sam pričao nekada i s mojim timom, kad smo išli šestorica nas, pa sad, ajde se slikamo, nikad nisam bio u ovom gradu. Ili, okej, udarimo neku fotografiju, nemoj da stvaramo pojam, dojam da smo mi došli da tamo pravimo slike, se penje na Eiffelov toranj, zato što sam došao prvi put u Pariz, ne znam pojam, ja, čiji nismo profesionalci, profesionalni fudbalski sudije. Kad dođeš kući i legne ti uplata na račun, i opet u Pariz, pa se penje, ovo samo nemoj da pati. I tako da nekada nas odvedu u centar, prepodne, utakmica uveče, ali pitate da li hoćeš, glavni sudija sve odlučuje. Tako da smo u Moskvi prošetali kroz centar, tako da ima mnogo lepog iskustva. Kada bi otišli u Brazil? Verovatno nikad. Kada bi otišao u Gruziju? Kada bi otišao u... Kins, Kazanstan. Da, na primjer u Gruziji sad imamo možda najbolji prijatelj u suđenju, Gruzijci koji nas jako vole. Mislim, prelepo je to iskustvo i nešto što ti suđenje donese. Jer mora svako da bude glavni sudija, bit ćete četvrti, bit ćete pomoćnici, proći ćete jednu lepu, zdravu priču dok je ko stigne. Još neko potence? Hvala vam na pažnju. Sve najbolje u nastavku. Srećni praznici, srećne dogodine, sve što sleduje. Bojite se, nema odustajanja, napredujte, gledajte tamo gde ste loši da to popravite i to je samo suština, date sve od sebe, gde ćete da budete ko to sam. To ne zna niko. Niti niko može da vam obeća da ćete biti negdje, niti niko može da vam oduzme. Ako vam nešto oduzmu, vi se nastavite pa vratite to što se odnosi. Pokažite da niste zaslužili da. Da ne budete negdje. Tako da. Samo nastavite i ovo je sjajna prilika, stvarno, ja ne pričam sad zbog Igora, ne znam ja šta. Talent Mentor program, moje prvo međunarodno iskustvo, ja nisam imao ni domaći ovaj turnir, što sad mnogi sudije prođu. Imamo međunarodne turnije do 17 godina, 15, 12, domaćinstva i to, pa ti malo osjetiš, uopšte nisam kako to funkcioniš. Evo ovdje sam video dva međunarodna predavača, jo, engleski, test na engleskom. Pravilo futbolski igre. To je sve bilo špansko selo za nas i bukvalno je to mene malo otvorilo, usmerilo ovde i onda je došao u EFI seminar i onda vidiš da to nije baš sve tako, da je to malo drugačije, da nije onako kako si možda zamišljio ili čak neke stvari nemoš ili zamišljaš ili nemoš predstavu. Ili slušaš šta ti osluškuješ, slušaš kako ko šta priča, pa stvaraš neku sliku. Tako da, to je to.
danas je u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi održan drugi seminar četvrtog ciklusa, znači radi se o četvrtoj generaciji polaznika Talent Mentor programa Fudbalskog saveza Srbije, koji su, kao što sam rekao, imali svoj drugi seminar danas i imali smo vrlo interesantne goste. Pre svega tu je bio gospodin Aleksandar Saša Janković, bivši trener Crvene zvezde, mlade reprezentacije Srbije, danas trener mlade reprezentacije Kine, koji je održao dvočasovno predavanje. Predavanje je trajalo sat vremena, međutim nakon toga zadržao se u razgovoru sa sudijama. Sudije su imale priliku da postavljaju pitanja, tako da to je trajalo nekih sat vremena. Također radili smo na edukaciji pravila igre, to je neizostavni deo svakog našeg seminara, edukacija pravila igre. Radimo na analizi situacija iz domaćih liga, ne govorim samo o Super ligi, nego pre svega Prva liga Srbije, Srpske lige, zatim i međunarodnih takmičenja, mnoge stvari prolazimo, mnoge situacije i na kraju su gosti bili naša trenutno najbolja sudijska trojka, Srđan Ivanović sa svojim sudijskim timom, Urošem Stojkovićem i Milanom Mihajlovićem, koji su se nedavno vratili sa svetskog prvenstva do 17 godina iz Brazila i podelili su sa sudijama svoje iskustva, jer kao što smo rekli tokom njihovog gostovanja, ovo je sigurno njihova do sada najuspešnija sudijska godina, a nemam dilemu da će biti još i uspešnijih, jer ove godine su imali priliku da sude finale Evropskog prvenstva do 21. godine, da debituju u grupnoj fazi Lige šampiona i, kao što sam rekao, vratili su se iz Brazila sa svetskog prvenstva do 17 godina, tako da očekujemo u narednim godinama još veće uspehe i još značajnije utakmice za njih. Treba istaći da se radi, da Talent Mentor program okuplja oko 50 momaka i devojaka. Pre svega se radi o momcima koji sude Srpsku ligu, znači treći rang takmičenja. Devojke sude treći, četvrti i peti stepen takmičenja muškog fudbala, ali sve ove devojke koje su danas bile ovde sude Super i Prvu ligu za žene, znači grupa od oko 50 najperspektivnijih sudija i pomoćnih sudija u Srbiji. I ne sumljam, kao što je pre nekoliko godina, i to je on tokom svog predavanja istakao, Srđan Ivanović je pre 5 ili 6 godina bio jedan od polaznika prvog Talent Mentor programa, prvog ciklusa. Ne sumljam i nemam dilemu da će neko od ovih momaka i devojaka koji su danas bili u sali za nekoliko godina pokazati svoje veštine i znanje na najvećem stepenu takmičenja u našoj zemlji, a nadam se i u inostranstvu.